Ovo je prilog koji su mnogi očekivali jer o čemu se zapravo tu radi. Kada smo napravili pre oko 6 mjeseci priču o najskupljem stadu u Srbiji, Romanovskih, ali i inače ovaca, o tome kako je Radoslav Matić i Šida uložio 100.000 evra u farmu, od toga je u kešu dao 69.000 evra samo za genetiku, taj video je na YouTube kanalu Uroš Davidović pregledalo oko 150.000 ljudi. I naravno da je tu bilo i raznih zluradih komentara, ali ubedljivo mnogo više pametnih, inteligentnih pitanja kako će se te ovce pokazati i da li će se cijela ta investicija isplatiti. Da vas podsjetimo, radi se o tovnom tipu romanovskih ovaca uveženih iz Češke, ovci koje bi trebalo da iskombinuje i plodnost i prirast. Uz to ne zaboravimo da je i Matić uradio sve što je mogao da iskoristi maksimum genetskog potencijala koji ima, a to znači da je radio i sinhronizaciju estrusa, pri tome manje više sve kategorije hranio ad libitum, lucerkom i jednostavno lucerkom sojom i tako da. Jednostavno daje ovcem apsolutno sve što je mogao. Šta je rezultat? Sve ono što smo očekivali u osnovi se i desilo. Sve je baš onako kako smo i govorili da će biti i jagnjadi, prirast jagnjadi koja su ojagnjena u februaru i koja imaju daleko preko 10 kg prirasta po mjesecu života. A upravo ono sve što smo planirali, to se i desilo. Jer to smo znali u Češkoj da se dešava, tako da, evo recimo, prvi 35 ovaca, imali smo prosjek 3,48, što je fantastično. Imamo na šilježicama 2,8, što je isto fantastično. Prirast jagnjića vrlo dobar, sve u svemu fantastično. Međutim, ima jedna stvar, uvek ali, to je cena hrane. Tu smo bukvalno do dna doterani. Danas u Šidu je cena kukuruza 35 dinara. Ja sam lucerku kupao po 25 dinara. A sad vi kad date 35 dinara kukuruza i lucerku, cena granula je 45 dinara. I ima tendenciju da ide još gore. I vi kad izračunate, znači tu nikakva računica. Slažem se i klaničar ispodili cene u Šidu i kaže 270 dinara cena, što nije loše. Ali ne može se pokriti u tu cenu. Znači, sve ispod 100 evra jagnje, tu ne možete se uklopiti. Novu cenu žitarica, tako reći. Tako je. Dobro, vi radite pripremni materijal, pa vas je to malo, da kažem, ispasilo. Ali s druge strane, kažete da ste polovinu pripremnog materijala zapravo će biti data na klanje, a samo polovina ulazi u priplod i u prodaju. Zašto? Šta je tu poenta? Poenta je, idemo da budemo nakon malo i priprosti. Znači, ogoljeni kvalitet. Tražimo elitni kvalitet. Ne dobar ili prosečan. Tražimo vrhunski kvalitet. Znači, ovnovi ne mogu da idu ispod 35 kila, minimum. Ovce ispod 32 kila. 32 kila za šta? Za jagnje. Dobro, koliko je starosti? 100 dana. Znači, to su neka maksimalna ispod čega mi ne idemo. I tu smo vidjeli da možemo otprilike plasirati 100 ženskih jaganjaca u priplati. I to smo i kaparisano i prodano, 100 jaganjaca će ići na klanje. I to je neka selekcija po meni sasvim. Jer samo tim načinom možemo održati ovaj kvalitet koji imamo. Koji ste nabavili iz Češke. Tako je. Naše su ovce, prosek ovaca je preko 80 kila. Prosek ovnova je preko 120 kila. Da. Znači, krupna ovca. Koje sad to jagnjenje u stvari tim ovcama? Drugo. Znači, one su u martu 2019. uvežene. Da. I one se drugi put ojagnjili. Prosek je bio 2,8 prvi put, drugi put 3,48. To je fantastično. Jedna dobra stvar. Imao sam 20 četvorki. Od ti 20, 18 je održalo svoje četvorke bez ikakvih dorana i bilo čega. Obično kada ljudi gledaju i na čovniće, gleda se prirasti da je jagnje što krupnije naspram starosti. Međutim, u slučaju Romanovske, to ide drugačije. Gleda se iz kolikog je legla jagnje. Vi kada kupujete ovniće, uvek gledate da je on što krupniji. Međutim, krupan možda znači da je bio blizanac ili čak i jedinča. Šta vi od toga imate? Ništa. Radoslav je iskren čovek. Nije sporno i da je imao jednu ovcu, samo jednu koja je ojagnjila jedno jagnje. Ali eto i to se dešava romanovskim ovcama. Čuli ste osnovno koliko imao trojaka i četvoraka. U slučaju ovih ovaca mora se gleda kada birate priplodni materijal koja je bila veličina legla i što je još bolje kako se ta osobina prenosi kroz generacije. Ono što je najvažnije su ćerke od ovna. Dakle, tu važi pravilo, ne ono po narodnoj gledaj majku biraj ćerku, nego gledaj ćerku biraj oca. Poenta, vidite, ovan, kad govorimo o ženskim jagancima, ovan daje plodnost, on daje broj i količinu. Tu se mora strašno voditi, znači o pedigreju.
otac, deda, pradeda, iz kojeg legla, koliko je, šta je. Vi imate, recimo, sada u Češkoj, taj ovan je kupljen, ja sam ga kupio, kod mene je, nije još došao kod mene, kod gospodina Erakovića je paradizen Noah. On je iz dvojki. On je dao sedmoro jagnjadi u Češku. U tom smislu je dao da su njegove ćerke dale po sedmoro jagnjadi. Je li tako? To razjasnimo samo. Ne, on je dao sedmoro jagnjadi. Pa dobro, ali to zavisi od ovce. A njegove ćerke će dati isto ogroman potencijal. Jeste, sedmoro jagnjadi dao leglo, je li tako? Tako je, tako. Ali nije to znači samo da ima dobar kvalitet sperme. Ali ova jajne ćelije je svejedno dala ta ovca. Tako da to opet tiče se njega. I upravo tu je, sad ste rekli poentu svega. Ovan može biti iz šestorki, sedmorki. Ako ovca nema jajni ćelija, nema on šta da oplodi. Ako ovca je dobro plodnost, ima puno jajni ćelija, bilo i ona je ovan dvojke, trojke i četvorki će oploditi. Znači, u stvari najvažnije su kakve će ćerke biti od ovna, tako reći. Tako je, to je plodnost. Najvažnije. To je ključ ovčarstva. Da. Znači, plodnost ovaca. Ali šta je s eksterijerom? Romanovski ovce, šta tu treba gledati? Predstavljam, recimo, kad neko bira romanovskog ovniće, šta bi trebao da gleda? Šta on treba da traži od vas? Evo, znači, mora sve da gleda. Prvo da gleda su noge. Stubaste, ravne, dobrog kvaliteta. Leđa da su ravna. Vrat, dobar sap, uši, glava, dobro nasađena. Znači, kompletan ovnić. To mora da gleda. Druga stvar, mora da u papire da vidi iz kojega legla. Koliki mu je prirast. Znate, koliko se ojagnio, toliko i toliko kila, recimo 3 kilograma, pa je sa 100 dana ima 40 kilograma, znači on je u prirastu imao 350 grama konstantno, i to je to. Znači, romanovski ovan kad pređe 300 grama, 350 grama, to je vrh. Dnevnog prirasta do 100 dana, kažete ili kako? Tako je, tako je, tako je. To je taj vrh. Da, sjajno, dobro. To je to što ja stalno potenciram, da je ovo tovna romanovska ovca. Znači, tovne ovce imaju 300-350 grama dnevno prirasta. Da bi prešao to, kažete da mora se dobro hraniti, da to opet ljudi mora budu svesni. Vi njih ovde hranite stajski, tako reći, čime, kako, šta sve dajete. Evo vidite, znači kad se ojagne, kod majke je na sisanju i već 15. dan dobije granule, jedinicu. Znači, sa 20% proteina. I počinju tako polako da jedu. I to i držimo na toj jedinici do 100 dana. Kažu, stručnjaci, ne treba, treba pusti dvojku. Ne, ja radim do 100 dana jedinicu, pun gas i to je to. I onda imam te rezultate. Probao sam ja i sa dvojkom, nije to proteinska hrana, fali. Jeste, daj mi lucerku, i to posebno lucerku za jaganjce koja je sitna. Po volji ili kako? Po volji, po volji. Koliko god jedu. Znači, jaganjci do 100 dana daje se koliko god jedu. I deteline, i granule. Posle 100 dana odvajamo od majke, prelaze na kukuruz, tritikal, soja, suncokret, pravi se druga mešavina, i ne dobijaju više tako sitnu lucerku nego krupniju malu lucerku i onda budu kod nas do 6 meseci kada idu u prodaju. I koliko bi trebalo da imamo kilaže sa 6 meseci? Pa od 60 do između 60 i 70. Sve zavisi da li je vrhunski, da li je elitni, ali tu to je dobi. Od 60 do 70 ima i svi. Što kaže narod, pun gas, ali inače ono što smo u startu i hvali i kod Rajeta je što je izašao u susret ljudima i prodavao dosta povoljno taj priplodni materijal koji je nabavio, da ne kažemo, ali duplo jeftinije nego što ga je on sam plaćao i zato se i sve prodalo. Ali opet najvažnije pitanje je da li se na kraju sve ovo isplati. Veliki novac je uložen na ovu cenu stočne hrane i se, pa ne znamo, dosta bi olakšalo da je Matić dobio državnu zemlju, ali u Šidu z običnog malog stočara, teško, to je igranka velika. Tu jeste problem. Evo ja upravo imam pred sebe, kaže, gde sam ja dobio skoro 6 hektara zemlje u Batrovcima prečeg zakupa i tu sam teo da posadim detelinu, međutim, samo posle mesec dana, tu istu zemlju koju sam ja dobio na 10 godina mi se oduzima i samo na godinu dana daje i to je to. Sam ne znam šta sam ja to pogrešio, zašto se meni oduzima ta zemlja, jer svi drugi su dobili zemlju, ja ne znam, već sam teo i da tužim i svašta sam teo. Svi tim digao sam ruke, ne vredi.
A isto imam primer gde sam 2019. godine, 1. oktobra, predao zahtev za povraćaj sredstava gde sam uvezao 30 ovaca i plus jednog govna. Mi smo danas u 2021. godini. Ja odgovor stalno na mail šaljem da je postupak u toku. Pa ja pitam da li moje ovce 2,5 godine mogu da je žive od vazduha ili nije problem. Nek država kaže nema, nema i gotovo. Znači, nisam ja ništa tražio, ali ako ste obelodanili i rekli da ima pravo, onda dajte to. Naročito na ovu situaciju. Jer ja do dan danas od države nisam dobio ni banku. I ne treba meni ništa od njih. Ali nemojte vi pričati dajemo ovo, dajemo ovo, dajemo subvencije, da ništa ja dobio to nisam. Ja te ovce da iznesem na tržište, ja mogu moje novce vratiti. Ali nije poenta to. Poenta je, ja sam ušao da kvalitetom raširim po Vojvodini i po Srbiji tu romanovsku ovcu da plasiramo. Nemam u planu da išta malo ću smanjiti na 60 komada, to je neki godišnji 200 jaganjaca, sasvim solidno, preživećemo. Nećemo ići u progresiju, što je žalosno. Znači, 100 jaganjaca ženski ćemo godišnji imati i to je to. E, se očekivali ipak više, veću zaradu od svega ovoga? Jesam, reću vam i zašto. Moj kapacitet je otprilike bilo negde oko 400 jaganjaca godišnje. S ovom cenom, što više ulažem, sve više gubim. Tako da smo stali malo, mislim da nije vreme za širenje i nije vreme jednostavno kvalitet. Znate, kvalitetom, ja se slažem, možda sam pogrešio u početnoj fazi, u cenama priplodnog materijala. Mislite ste dali previše? To je realna cena. Pazite, 300 evra vrhunsko grlo, to je realna cena. Međutim, ne znajući za cenu hrane i sve ovo ostalo, jer ja sam prodao više od 80% sa 6 meseci po 300 evra. Vi kad izračunate za ovu hranu i sve ostalo za 6 meseci, vidjet ćete, ja u 300 evra neću ukupiti. I dakle, to vam je to. Čovek je sve realno ispričao. Na sreću, Matić ne živi od ovčarstva, inače da živi i da treba da isplati ovo skupo stado i da živi od toga, teško bi to prošlo. Sa druge strane, da li će ipak dići cenu priplodnog materijala, što bi možda i bilo razumno, to je na njemu, ali možda će to morati ipak dakle da uradi. U svakom slučaju, nije ni sve u novcu i kako kaže narod, merak nema cenu. Njemu je bio merak da ima savršeno stado romanovske ovce i u tom smislu uradio je ono što je želeo. Poštovani gledaci, evo nastavljamo, dakle, zaista sjajan čovjek koji nema nikog motiva da govori nešto što nije, prosto uložio je silan novac u te ovce.